gospodo članovi gradskog veća, uvaženi novinari, imam potrebu kao gradonačelnik da neke stvari analiziram, da izvestim, da pitam. U vrtiću biti dobar vaspitač, imamo dobre vaspitače, ne znači biti dobar direktor. Posjetit ću vas da smo imali nasljeđe od bivšeg gradonačelnika i od bivšeg direktorice vrtića, gde nisu bile usklađene cene i gde je grad Leskovac platio 100 miliona dinara dugovanja koje su nastale u vrtiću. Da li je to tačno? Svi znate da jeste. I svi znate da kada neko napravi greške, potrebno je da on ima konsekvence, a neko drugi. U ovom trenutku je traženo opet povećanje 400 dinara po detetu i umjesto da se dečji vrtić usmeri ka tome, jer privatni vrtići polako li sigurno zauzimaju zamah i dominaciju, već sutra se otvara novi vrtić Zvezdica u našem gradu. Imamo 700 deteta koji čekaju za smeštaj. I umjesto da dobijemo od dečijeg vrtića državnog odbijenice, da bi mogli da idu u vrtiću privatnom, a 700 deteta čeka, mi od vrtića, odnosno oni koji traže, roditelji, ne dobiju odbijenicu. Bez odbijenice ne može dete se upiše u privatan vrtić. A pri tome, tih 100 miliona dinara, dobro znam i ja i moj tim koliko je trebalo vremena, rada, aktivnosti, energije da bi se vratio dug. I to je već prošlost, ali uvek moram da pogledam prošlost. Više mi treba sadašnjost i budućnost. Sada čujemo, volio bih da loše čujem, mada loše vidim, a dobro čujem, da za boravak dece koje borave 4 sata, a ne pun kapacitet, opet imate neke loše proračune. Pa se nadam da ponovo neće to građani Leskovca da plaćaju, nego vas molim da korigujete i da radite posao koji trebate, a ne da samo tražite povećanje cene. Idemo dalje. Taksi udruženje. Javnosti radi. Iz taksi udruženja pretpostavljam da je tu njihov zastupnik, advokat. Vi ste, drago mi je da ste prisutni. Vi ove cene već, odnosno vaši korisnici, već koriste duži vremenski period. I svako ko koristi taksi, zna da je početna cena 120 dinara. Znači, ništa novo. I kada mi se kažem povećanje cene, ja vam kažem ne, cene se ne povećavaju, cene se samo ozakonjuju. Oni traže 180 dinara sada, a mi to nismo dobili. Čisto da se zna. Pri tome, kada neko kaže sat vreme da se čeka, verujte mi, meni čak i 500 dinara mala cena. Kad neko hoće da bude toliko luksuzan i luksuz da ga čeka taksi sat vremena, 2 i 3, po meni treba plati određeni izvesnu sumu, čak i veću nego što je sada. Pri tome, ako bi rekli da, ali imate osobe koji su invalidi sa posebnim potrebama, od uvek od kad znam neka vozila taksi, određenih taksi udruženja, stoji ispred doma zdravlja, ispred bolnice. Tako da i to ne može da bude opravdanje. Znači, samo, ne ono što oni traže 180 dinara, samo ono što je već u funkciji duži vremenski period, istine rata. Prigradski saobraćaj, autobuski prevoznici, Frenki, Mitić, Goran, Jugotrans, Alex, Bontus, čini mi se da su svi prisutni, možda greši. Vi ste dobili povećanje juna 2022. 30%. Sada, s ovim predlogom, imamo odobrenje 19,6. To kad se kupi nije 50%, da bi gospod. Jer na 30%, već povećanje koje je dato, kad dodate 19,6, nije prost bil brojeva, nego na povećanje od 30%, kad dodate 19, to je preko 50%. Pa vas molim najljubaznije, da mi su naredni godinu dana, ne javite ni na ulicu kad se sretem, a kamo li da tražite zahtev za povećanje cena, ali vas isto molim, da i tamo gde imate obaveze, a razna mesta gde imate obaveze, a ne vršite uslugu da to uradite. Jer i vaši autobusi nisu baš svi u istim bojama, pričamo o istom preduzeću, jedno.
него разни бојама. И све ово што пише е се тачно. Поскупење горива, аутоделова, свега. И све то ми разумемо. Али разумите да опет из буџета града иде и то ново сви граѓана и да едно сте ви добри повеќање као што видите, чак неки ми смањење овде и то ќе чути. Така да сволим на разумевање мало и да водите рачуна дали може све тоа се издржи ли. Знате, Југеспес исто тако хтео, па ја е нестао. Па и вас молим да се сетите кога се почели пред 20 година, како се започели, де сте сада, као што Pink Taxi. Pink Taxi бил мом локал од 10 година. Почели су с 12 возера, сад имаю 30 возера. 30. А при тоа и Кирија ми се повечавао. Из разлика други Кирија ми уплачива на текути рачун и плаќени порез. Све легати, са уговора подписани. И за 10 година ни дирали ми е повечено. Така, господин Гат, проверите ако ни сам рекол истину, па слово демен. 12 возила су имали кога су дошли у мој локал, кога су изашли 30 возила. Значи, није баш да нема ту профита, да будемо искрени и тако далје. Ајмо далје. Победа. Ту нема шта да кажем, цене су из фебора 2011. Године. Покойни Драган Павлович је заиста један велики јунак и човек који је максимално помагао и град и апсолутно одржавао то предене. При томе ово искрзивање цене са ценама из Гаделице, кад је у питању вода, а предејане и географски и у сваком погледу припада Гаделице, без обзира што би предејанчани више волели да буду ка Владичном хану, али чини се така. И урбанизам, то је цена која не иде према грађанима директно или индиректно преко буџета града, али такође, господин директоре, морамо да нагласимо да овде постоје и цене које се мењају, односно у супротно правцу, само молим вас, пошто све то сада тек успео док је трајало да пратим, смањују се цене изреда оперативних програма, комунално одржавање, припреме, предлога инвестиција и комунално одржавање. Смањују се цене изреда техничке документације, дело изреде пројекта у току градње, консултација услуга, изреда технички извештај, остајање објекта, испуњеност услова за употребу објекта. Значи, имамо негде повеќање, али негде и смањење. Кад се све то погледа, ту е негде статус кво. А ви ми справите ако греши. Така да вас молим, кад дојдете овде, немајте да бодите пасивни, нека анализирате. Јас сам само анализирал док је трајала графика веќе, да знате. Ево сад сам узнал материјал, анализирал сам за овај кратак временски период. Ви као професионалци кој ми е тоа задатак, можете сигурно и краће, само ако желите. Хвала лепо.